Reci nešto za kameru. Razočaran sam. Zašto si razočaran? Dobro sam bacio, samo što 5 cm falo, to me je pojelo. I na zagrijavanju bilo bolje, ali sam zezno. Ali osobni više od 2 metra. S time sam zadovoljan. Moram priznati, u Splitu očekujem medalju i bit će jako napredno. Dat ću se od sebe. Okej. Okay.